To bi bilo to, pevači, izvođači, slavuji, tu su Marijana, imamo takmičare ovde, finaliste, jeste, tu je Dragana, presipanje iz šupljeg u prazno. Dragana koja predstavlja Atomsku banju, Gornje Trepča i naravno Mladen, oni ispred sindikata Kolubara. Ima li treme Dragana, Mladene? Ne. Dragana? Nema. Jel možemo da krenemo? Pobeđuje najbolji. Izvolite. Otvori im, neka teče voda, neka bude šuplje, a vi u prazno sipajte. I ovdje smo pri samom kraju emisije. Ostaje da takmičari završe svoj deo, a slavuji iz ovoga kraja Vera Matović, Dobrivoje Topalović i Rade Jorović završavaju današnju emisiju spletom Kuda idem i gde te tražim? Kuda idem i gde te tražim uz ansambl Svilen Konac. Izvolite, slušamo vas. Dok sam bio u tvom zagrljaju, nisam znao, nisam verovao šta to znači kad se voli neko. A sada si od mene daleko, ti su dani postali draži. Kud da ide i gde da te traži, kud da ide i gde da te traži. Gde sam bio, gde prođeše dani, drugome te, ko na poklon dado, što ne reko, ne idi, ostani. Nego stugo u srcu ostado, srce ničim ne mogu da vlaži. Kud da ide i gde da te traži, kud da ide i gde da te traži. Kad bi mogo sve bi dao sveti, da se vrati ono vreme isto, nikome previše dao ne bi. Od sreće bi ponovo zablisto, na mislim rane srce draži. Kud da ide i gde da te traži, kud da ide i gde da te traži. Divno ste ovo otpevali i ja sam vas pozvao da dođete ovdje i da mi kažete u kojoj posudi ima više vode. Ja bih rekao u ovoj, plavoj. I ja bih rekla. Čije je ovo? Evo pobednice ovog našeg presipanja iz šupljeg u prazno. Vaše ime? Dragana Basarić. Radnica ovde u Atomskoj banji i vi ste dobili nagradu Zlatiborska noć, vikend za 2 osobe, nekoga ko vas sluša povedite. Marijana, imamo rezultate šahovskog turnira. Tako je, oni su svi pobednici. Još jednom čestitamo Mladenu, ovako, Dimitrijević Ivan, Matović Petar, Dilparić Srećko, Anđelić Stevan i Radosavljević Slobodan. Dimitrijević Ivan je pobednik, aplauz za njega i hvala vam, momci. I ovo je kraj samo današnje emisije. Sutra vas očekujemo u Moravskim Konjacima kod Velike Plane. Radujemo se i tom susretu. Doviđenja.